Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća? Dragi gledalci, dragi prijatelji, dobrodošli u 18. nastavak Vlogmasa za 2025. godinu. Evo mene na ovom mestu, možda je neka specijalna pozicija za snimanje, ali ima neku poentu. Pored frižidera sam okićenog magnetima sa različitih putovanja, a u tom frižideru krije se nešto o čemu ćemo pričati. O čemu je reč? Pa to je moj omiljeni napitak i zove se pivo. Šta ću vam u ovom vlogmasu reći o pivu, a da vi već ne znate? Pa ja sam našao jedan detalj. Da li ste čuli za kukuruznu krupicu? Kukuruzna krupica je često sastojak nekih piva, pogotovo na našim prostorima ili u nekim siromašnim zemljama. Zašto? Zato što je ona zamena za ječmeni slad, a zamena je zato što je jeftinija. U našoj zemlji ima nekoliko pivara, oni proizvode različite piva, imaju tu neke franšize, ali imaju neka domaća piva. Pored kukuruzne krupice, zamena jeftina za ječmeni slad je i glukozni sirup. Možda ste čuli češće za taj aditiv. Aditiv se stavlja naravno da bi pivo bilo jeftinije, ali i da bi se brže uradilo fermentisanje. U narednih nekoliko minuta ja ću vam nabrojati pivara u našoj zemlji koje imaju i koje nemaju kukuruznu krupicu. Velika razlika ukoliko ste poznavalac piva. Na primjer, jedna od glavnih razlika je ta što ova originalna varijanta s ječmenim sladom ima punoću piva, dok ova gdje se koristi kukuruzna krupica ili glukozni šećer da to sve zasladi, nekako su vodnjikavije. Kao što rekao, pričat ću vam o pivima koje možete nabaviti ovdje u Srbiji, koje se proizvode ovdje. U stranim zemljama pivari ne žele da koriste ovaj aditiv kako ne bi narušili autentičnost i kvalitet piva. Međutim, kao i u ostalom i na nekim drugim poljima, u ovoj zemlji se baš na taj kvalitet i ne gleda. Ali, ajde da vidimo koliko se to ne gleda ili se ipak gleda. Da krenemo sa juga Srbije. Niška pivara. Nažalost, od svih piva koje imaju ponudi, ja sam ih pronašao 5, sve jedno pivo sadrži kukuruznu krupicu. Što znači, Čelarevo nije baš dobra situacija, ja sam se malo neprijatno iznenadio, ja sam mislio da tamo većina piva nema kukuruznu krupicu, međutim, od piva koje se proizvode u Čelarevu, sljedeća piva nemaju kukuruznu krupicu, sva ostala imaju. Kukuruznu krupicu nema Lav Premium, Carlsberg, Budweiser, Budvar. Sva ostala piva iz Čelareva imaju kukuruznu krupicu, a lista je dugačka piva koje se proizvode u toj vojvođanskoj varošici. Zaječar. U Zaječaru skoro Remi. Ipak 6-5 za ova piva koje možemo nazvati lošija malo po pitanju sastojaka kao što su kukuruzna krupica i glukozni sirup. 5 piva od 11 piva koje sam našao, a koja nemaju ove sastojke koje sam pomenuo, koji uništavaju pivo, su Heineken Silver, Laško, Efes Draft i Weifert. Sad, možda banjalučka pivara nije u Srbiji, ali pivo iz te pivare je zastupljeno u Srbiji tekako. Ja sam našao 5 vrsta piva i, dragi gledalci, prijatno će se iznenaditi, ni jedno pivo koje dolazi iz banjalučke pivare ne sadrži kukuruznu krupicu ili glukozni sirup. Tako da za banjalučko. Apatinska pivara, možda najatraktivnija. Kako je stanje tamo u Apatinu? Tamo je rezultat džus. Egality 4-4. Piva koje nemaju kukuruznu krupicu i slad su Stella Artois, Bavaria, Staropramen i Beck's. Ostala 4 piva koje možete naći na tržištu imaju ove sastojke koji baš i nisu poželjni. Tako da, Remi, dragi gledaoci, ali postoji jedna prodavnica gde kada kupite njihovo pivo
koje je pod njihovom markom, sve jedno je, nijedno nema kukuruznu krupicu ili glukozni sirup. To je prodavnica Lidl. Sve što je pod Lidlovom markom od piva, bukvalno sve, 100% je dobro i nema ove nepoželjne sastojke. Tako da, ukoliko želite da popijete dobro pivo, Lidl, njihova marka, piva iz njihovog asortimana su odlična. Naravno, u prodavnicama i na policama, u njima možete pronađete još jako mnogo drugih piva, različitih marki. Evo, ja sam izdvojio još samo nekoliko na koji ćete često imati priliku da naiđete, a nisu, na primjer, skupa. A to je Bitburger Premium Pils, potom Bertis, König, sećate si onog Müllera, ne fudbalera, već piva. Takođe tu je Kozel, Alfa, staročeško. Taj niz je još duži, ima na primjer onih što su iz familije Bertold i tako dalje. No, sasvim dovoljno, sasvim dobar izbor i otprilike sad kada malo razmislim, sve ovo što sam pomenuo, nabrojao, otprilike nekih 60% od ovih svih piva nema kukuruznu krupicu i nema glukozni sirup u sebi, što znači da mogu da se svrstaju u kvalitetna piva, ali ipak pazite koje piva kupujete. Ako niste dobro čuli koje piva imaju, koje nemaju kukuruznu krupicu u sebi i ovaj glukozni sirup koji od piva pravi da bude vodnjikav, a samo sladak, pogledajte još jedan puta ovaj video, a u komentarima možete mi napišete koje je vaše omiljeno pivo. Nemoj da se rukovodite ovim podacima koje sam vam dao, već inače koje pijete. Naravno, na ovoj listi ima jako mnogo piva kojih nema, tako da možete njih da pomenete, ali evo, ja vam dajem ideju da kada sledeći put budete kupovali u prodavnici neko pivo, pogledate deklaraciju da vidite šta od sastojaka sadrži. Ja se nadam da sam vam pomogao, da vam ubrzam proces kupovine kad odete u prodavnicu i do praznici, u stvari praznici su već u toku, nema se vremena za gubljenje, a nije loše imati dobar savet prilikom kupovine. Ja sam probao da vam ga dam. Gledajte, ovo je bio 18. vlogmas, 18. decembar, pozdravljam vas do sledećeg. Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća?